igramo Roblox. Sad ću da razmislim koju ću igricu igrati u Robloxu. Jo, šta je ovo? Gde si sad našao ovo da me pitaš? Čekajte, ljudi. Okej. Ući ćemo ponovo u Roblox. Okej, dobro je, nestalo je. Nije nestalo. Šta je ovo? Ja ne razumem engleski. Nisam ja uopšte dobro u englesku. I zašto ne učitava? Ljudi! Šta je ovo? WTF? Šta privat? Neću. Evo ga, joj, dobro je. Okej, igrat ćemo nešto u Robloxu danas. Vidjet ćemo šta. I ajde ovog ovance. Ajde. Baš da vidimo kako je. Ali vas zanima? Ju, dobro, ja se već uplašila šta je. Ovo delo je kao da je lako. Zašto je sve šareno? Pisalo je da je guvance obi. Okej, igrat ćemo šareni obi. I gledajte do kraja da bi videli da li ću uspjeti da dođem do one kutice gore na kraju u ćošku, ako vidite. Mislim, ne baš u ćošku, ali valjda vidite. Žap, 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 žap. Ne znam zašto ove strelice pokazuju kuda gde ideš kad... Kad bukvalno, ono, znaš da ideš jer nema drugi put, ono. U nekim delovima videa će verovatno biti tišina, zato što mi nekad treba da se skoncentrišem. Ali to je skroz okej, naviknut ćete se. Ovi krugovi. Straš. Dobro, nego ljudi, pišite mi u komentarima ako znate kako, pošto svi youtuberi snimaju onako da imaju u jednu kockicu snimka da imaju kameru, a u drugom u polovini ekrana da imaju igricu koju igraju. Molim vas, pišite mi u komentarima koja je to aplikacija i šta je to, da bi mogli da me vidite dok igram. Ja često pravim neke face i onda mi bude krivo što se nisu snimile, a znam da ne mogu da se snimim, što je užasno. Tako da, eto, ako znate, molim vas, mi pišite u komentarima. Škrapara, krapa, šira. Ne znam što bi ovako grlo, ne znam što bi. Za malo da padem, ste videli. Čapeta, gasolina. Ja kad pevam, ne znam što radim. Oma me hutala gasolina, šaprepa šasulšina, ja kad pevam. Cup, it's back, cup, it's cup, I think we want cup, so cup, it's cup, it's cup. Šaparapa šararapa šaparapa šaparapa. Jedna moja drugarica baš ne zna da igra, samo da vam kažem. Ne želim da kažem kako se zove ako gleda ovaj video, možda će se uvrediti, ali ne zna da igra stvarno. Pravi se kao da zna, ali ništa ne zna. Bukvalno ples koji joj najbolje ide. Mislim, najbolje od svih ostalih njoj to užasno ide. Tako da možete misliti za nešto kad kažem da joj užasno ide. Ne možete da zamislite na što ličim. Jer se vama sviđa moj skin u Robloxu i znam očajno. Ajde da pokušam ovako da, kako ona vidi sve to. Wow, blago meni u igrici. Nadam se da se neće opet prekinuti samo snimanje kao i u svakom
nekom videu. Znači, bukvalno ja ne kontrolišem dok li će ovo da snima, tako da izvinite ako se prekine u pola ovoga. Šta da radim? Ne mogu, onako nezgodno mi je da vidim. Imam osjećaj kao da imam gelender u grlu. Ali na vas. Proživeću. Pišite mi u komentarima ako želite da radimo, pišite mi u komentarima ako želite nešto da snimam, neki prank na neko. A za to može mi pomogne moj drug. Tako da pišite u komentarima ako želite taj video. Pošto imam neku ideju, ali ne želim to da radim ako vi nećete gledati. Tako da pišite mi u komentarima da li želite to da bude neki od narednih videa. Možda vam budem snimila i nešto drugo. Ne, obećavam baš da će to da bude sledeće.